ću da vam poklonim. Sve ovo moje, sve ovo tvoje. Daj, molim te, Lepomiru, Aleksandri, svima, svima, nemoj, molim te. Ja da vam kažem šta ste to dobili. Slobodno pogledajte vaše paketiće, zaslužili ste. To se zove Selu Angel. Selu Angel je jedinstvena formula koja sadrži ekstrat puževog gela koji obnavlja ćelije vaše kože. Selu An efikasno uklanja akne, bore, ožiljke, strije posle porođaja i obnavlja vašu kožu. Taj novog gela je lantoin koji podstiče proizvodnju proteina u ćelijama i regeneriše kožu. Selu An sadrži i prirodni antibiotik koji uništava bakterije i sprečava pojavu bubuljica. Selu An je revolucionarni gel za negu vaše kože. Iz Švajcarske, to moram da vam kažem. A ja sam obećala i